ta vremena. Ne mislim da je lik od onih momaka koji samo laju, a ništa ne urade, znaš. Da. Mislim da kad bi ušao unutra da bi se i tekako zakačio na sve ove aktere ovih priča. Znaš što kako? Se tiče... Reći... A najviše bi ovoga urušat njemu bi tekako jasno. Polako, doćemo i do njega. Što se tiče Anite i Zole. Znaš, Zolu, on tebe ceni pošto je gotiv i ne znam, ono, sad da se ja njega, družite. Neke njegove ovako postupke, pa ne podržam ga u nekim postupcima, ali opet, znaš, ono, znao najbolje šta radi i jednostavno, da li ovo radi zbog Miljana ili ne, ne verujem, mislim da je iz neke svoje potrebe radi, iskreno, i dosta znao reality. I zna tačno šta, koje priče idu i šta pije vodu, tako i ona isto, mislim da, kao što su prešli baš na tu temu za taj ananas, ja to sam pripučao, što si sad ti rekao. Da, da, bilo je nešto... Da, nisam baš zapazio to, ali to ti dovoljno daje do znanja da uopšte ta priča o detetu nije prava, realna. Da. Nego je samo eto da bi se kao šator ispričalo nešto, da bi bili ovako u kadru ili da bi imali neko pitanje u centru pažnje i onda pređu na to neku bezazlenu situaciju. I više provedu vremena pričati o tome. Da, više provedu vremena, tako da je to sve... Sandra, ispred Informera, može nam reći da li se klikće i piše o Aniti, ona imala i onako život i životnu priču koja je možda teška, interesantna i nije... Verujem da nismo sve saznali o njoj. A da li misliš ti kao novinar da može da ima istu sudbinu kao Viki Mitrović koja je od samog starta kada je ispričala šta joj se sve desilo i tako dalje imala veliku podršku naroda, a onda je nekako svojim postupcima i ponašanjem u realitiju izgubila, čak navukla na sebe i neki gnev ljudi koji su kao pa vidi je kako se ponaša, kao šta očekuje. Pa ne znam, to je diskutabilno, ali jedino što mogu da kažem da se Zola trudi da izađe iz Miljanine senke.